Ali ovo sad neko ispunjenje iz otkrivenja nekih događaja, velike zveri, brat, da li smo u tim poslednjim vremenima, kako kažu neki teolozi? Da li smo... Puno se priča o tome i doista, evo, mogli bismo sad da uporedimo jedan taj, jedan deo iz Evanđelja, znači Evanđelje je staro, koliko je staro Evanđelje? Preko 2000 godine. Evanđelje je stara knjiga, a apostoli su prepričavali kako je Isus Hristos živeo. I onda imamo to Evanđelje po Jovanu, Jovanu kome je Bog dao da vidi. Znači, zato je to se zove Jovanovo otkrovenje. Znači, otkrovenje po Jovanu. Da. Znači, Bog mu dao nešto da vidi. Pre koliko godina. I sad to što je on pisao, sad se to... Sad mi imamo ove političke struje koje negoduju to, oni ne veruju ni u šta, oni veruju u njihovu neku filozofiju da će svet da ode na totalno neku drugu stranu i sad svi se prave pametni. Da li nam uskoro dolazi Hristov drugi dolazak? Eto, da li vi očekujete da mi smo mi ta generacija, eto, koja? Ja sam imao razgovor sa gospodinom Nikolićem i on je rekao da smo mi ta generacija.